Lutka. Dok se napolju sve smrzelo od zime, Ksenija se u svojoj sobici igra s prekrasnom velikom lutkom koju nazvala Ana. Otkako ju je dobila, samo se s njom igra. Zanemarila je sve svoje stare igračke. Zaboravljen u uglu medvedić je žalostan. Međutim, Ksenija je jutros naljutila mamu jer je bila neposlušna i kad je tata došao kući dobila je poturu. Sva upalkana nije se ni setila svoje nove lepe prijateljice, nego je prigrlila medvedića da se uteši na njegovom mekonom krznu. Tako je on ponovo stekao svoje mesto u njezinom srcu.